magacin. Mislim, meni je bilo zaista božanstveno, ovo je, evo, sad mogu da kažem, meni najdraža svirka u magacinu. Ljudi su bili super, stvarno, jedva čekam da radimo ponovo. Mislim, u magacinu je uvek dobro, ali večeras neko posebno čarobno večer. Koji je ovo put da nastupaš u magacinu? Posle prvog se ništa ne broji.